3, 2, 1. Slušaj ovako. Slušam. Dođeš, jel vi se sastajete u školu? Da. Joj, pa to mi reci. Slušaj ovako. Puh. Ko prije dođe, ti ili ona? Ona. Tvoj posao sam onda. Slušaj sad. Dođe ona u školu, dođeš, ti nju tražiš. Slušaj, odmah znači tražiš. Da. Kad je vidiš, moraš da budeš veseo, nasmijan, srca ko Rusija. Kad joj priđeš, Da. pukneš joj jedan poljubac, al na blic, znaš, kontaš. Kontam, ajde. Ufatiš za rukicu, odmala van. Šalim se ba čutu. Ufatiš za rukicu, kažeš, zagrliš je. Kažeš, ajmo malo prošetat to ono, znaš, malo joj oči zamažeš. Aha. Znaš, ne moraš biti iskren baš sve. Ufatiš, znači, za rukicu kreniš. Odvedeš je negdje gdje morate sjesti, znaš. Dobro, znam. Kontaš botina. Kontam, ajde. Ti kad sjediš, ona krene da sjedi, znaš. Da. Ufatiš je za ruku. I kažeš joj, ne možeš ti tu sjediti i strpaš je u krilo. Kontaš. Kontam. Tako, ona će se tu iznenaditi. Ti nju staviš u krilo. Cmokiš, ali u obraz, nemoj da budeš naporan. Dobro. Kontaš. Kontam. Ne mogu da vjerujem. Slušaj zadalje, majmune. Znači, kad je sjela u krilo, moraš da je poljubiš u obraz jedno 3-4 puta. Znaš. Da. Da ona vidi da si ti već postao romantičan. Posle toga, pukneš je jednu žvaku na jedno 5 minuta. Jezik do grla, sine. Ako počne da govori... Onda pušta, jebote, sunce udarit ćeš curu. Valja ići nasaran onda sutradan. Pu. Slušaj dalje. Ako. Kad se prestanete ljubiti, znaš, kontaš. Kontam, ajde. Ufatiš, zagrliš. Da. I kažeš joj, volim te, kontaš. Kontam, brat, ajde. Jebote, sunce romantika na nivou. Bravo. Zato ja nisam jebo do sad nijednom. Slušaj, ban, ako mene slušaš, dugo ćeš dogurat. Aha. Slušaj sad ovako. I tu kad se zagrlio i rekao volim te, ona ako ne odgovori, tako joj žamarčinu sprucaš. Pa za mene, a pališ marčinu. Nemoj ba, šalim se ba, gdje ćeš to? Nego, kad joj znači rekneš volim te, a ona te ne odgovori, ti se ono kao sažališ. Aha. Počneš. Ili joj rekneš, jeboli te brat, šta po ništa ne uzvraćaš. Jo. Znači ona te, a uzvratit će, dobra cura, reći ona te volim te. I ti joj tu opet pukneš vaku na 15 minuta sinu. I tako, da neće nikad poželiti što s tobom da bude. Ali slušaj. Da, slušam, ajde. Bez jezika nećemo da pričamo. Ima da joj gurneš, sine. Ako mora ući dole do... Kako da kajem pluća, jebote. Joj. Al, ej. Rec. Alo. Šta je?
Ako na tebi krene da gurne jezik. Da. Ja, ne daj to, ne daj to. Jebote, sunce, treba nasaram da dolazim sutradan. Tu. Znači, ako krene, ti vraćaj jebote, prekini poljubac, reći vraćaj jebe. Zato, sine, to ti je sva romantika. Tako svaki dan, 5. dan pitaš da pički odmah. Znači, ako se ne buni, to sve što sam ti rekao. Reci. Moraš pokušati ufat. Za? Za su. Ako vidiš da je se uživla u poljubcu. Da. Odmah letiš da ufatiš zas. Ali polako nema biti grub, jebote, sunce. Nemoj joj otkinuti bradavcu. Šalim se, ba ufatiš, ali polako kreniš, znaš. Prvo malo po prsima, pa onda pod majčicu, op, i to je to. Ako ti kreneš... Alo, čup tu. Ako ti kreneš polako za majicu, a ona ufati ruku, piš propalo, sine, ti nju ne jeba nikad. Pleska odmah. Eto, jes kontu? Jesam, eto. Tačka, upitnik, zarez, uzvičnik. Ćao, zdravo.